Ćao svima, kao što vidite, Sixpack živi svoj težak rokerski život. Trenutno smo u Splitu i nažalost za nekih 50 minuta krećemo odavde, ali na našu veliku radost idemo u Šibenik i po klub Poglana. Republici obećavamo jako dobar provod uz jako dobar koncert benda Sixpack i retrospektivu našeg 20-godišnjeg rada. Vidimo se u Poglani večeras, ko ne dođe, piše minus.